Pa danas stigli nisam ni gledao uopšte. Možda je tako i bolje kada su računi u pitanju ne gledati, platiti, žmureći, valjda manje boli. Nemam pojma, idem da reklamiram, glavno došlo mi je 5000 više. Do 700 dinara je sad veće u odnosu na pre 3 meseca. Nisam ni žalio se, ali previše mi se dižu naglo. Jesi se povećao minimalac, ali ja smatram da to nije opet dovoljno za struju. Moj račun je okej, a za druge ne znam. Vidim da su nešto vratili, ne znam tačno šta im je računica. Da novembar sam plaćao 20.000, imam dvosoban stan. Je samo bez obrazlog teški, ali igraju se sa nama. Uglavnom, da se gavio plati pa se žali. Dobar smeh Srbina spasava, blago onom koji ima snage da bude nasmejan u gužvama na šalterima EPS-a. EPS je u novembru i decembru dobio 17.100 prigovora potrošača na uvećene račune, od čega je nekih 5.500 rešeno osnovano. U odgovoru EPS-a se kaže da je osnov za rešavanje tih reklamacija bio neočitano, da su poslati računi za neočitana ili pogrešno očitana brojila. Dakle, EPS priznaje da šalje račune čak i kada ne očitava brojila. Dakle, neko je upisao neke cifre. Ko i dalje upisuje šta se dešava i dokle će da traje iz EPS-a muk, bar za našu ekipu, a za to vreme u efektivi telefon ne prestaje da zvoni. Prvi put sada, i to konkretno mislim na decembar i januar, je da razlike budu ovolike, da nas ljudi zovu i kažu istina, grejemo se na struju, dođe nam račun 20 ili 25.000, sad nam je stiglo 115.000. Da stvar bude gora, problem je masovan, tvrdi Gavrilović. Javljaju nam se čitave zgrade, dakle stanari, kompletne zgrade koji kažu svi smo dobili 5 puta uvećene račune i uglavnom se radi u digitalnim brojilima. Dakle, i ono što je bitno, ta brojila su zamenjena u proteklih mesec, dva. Kad vam to takav problem prijavi nekoliko hiljada ljudi, a ko zna koliko još hiljada ćuti ili ne prijavljuje i tako dalje, onda je jasno da se radi o nekom sistemskom problemu. Ukoliko se sumnja na nepravilnost zbog drastične promene broja cifara na računu, potrošač po zakonu ima pravo da ospori isti, poručuje iz efektive. U svrhu uplate upiše da je to plaćanje nespornog dela računa, recimo za januar, i onda kada izvrši uplatu, taj račun uz jedan prateći tekst da pošalje recimo na mail EPS-u gde će da ih obavesti da je izvršio plaćanje nespornog dela računa. Doduše, ukoliko EPS ne prihvati žalbu, može da vas tuži. Članom 85 Zakona o zaštiti potrošača EPS-u je zabranjeno, naglašavaju iz efektive, da potrošača isključi sa distributivne mreže sve dok ne podnese crno na belo dokaze koji govore suprotno. Irena Štikovac, Televizija Nova.